U prve tri četvrtine godine subotički budžet realizovan je u gotovo istom obimu, skoro 75%. Predstavnici vlasti ističu da je takav rezultat sa ostvarenih 5,5 od 7,3 milijarde koliko je planirano za celu godinu ostvaren zahvaljujući dobroj naplati poreza i finansijskoj disciplini, odnosno da je ovaj procenat najbolji u poslednjih nekoliko godina. Što se tiče rashoda, tu redovno izmirujemo sve obaveze prema korisnicima budžetskih sredstava, ugovorene obaveze preuzete takođe, sve u roku. U odnosu na 2016. godinu svake godine se povećava strana prihoda. Izveštaj je podržao i deo opozicije, protiv su glasala svega dva odbornika. Po njihovom viđenju, ako je naplata prihoda tako dobra, onda taj novac treba drugačije preraspodeliti. Ne kažem da nije ništa urađeno, ali obzirom da je ovoliko, koliko smo čuli danas, para u budžetu, šteta je da se nije uradilo nešto što vuče zaista problematiku iz nekog prethodnog perioda. Da se izradi studija izvodljivosti za Suboticu, za laki šinski prevoz. Mi vidimo trend da se prelazi na elektrifikaciju i vidimo trend u ekologiji i na drugim mestima da se napuštaju fosilna goriva. Ukoliko se trend dobre naplate planiranih prihoda nastavi do kraja godine, kako je najavio gradonačelnik, lokalna samouprava će te okolnosti iskoristiti da ranije nego što je planirano otplati kreditne obaveze za kupovinu vojne imovine.